Trećan rođendan! Se sviđa se mi. Previše. Ja sam i učitelj bio. Ja sam u školu. Što plačeš, Ljubavi? Ha? Jer je... Kako si ne? Vremenov je poklon. Prelip je poklon. Da. Pa da pročućemo da budemo srećni, ne da plačemo. Znaš? Ding ding. Evo, Fikica je spremna za školu. Ide sa bratom. Evo, tu je matka. Ćao. Ja kreću u školu. Ja sam gotova. Kako si gotov? Yes. Kako si gotov? Si gotov? Vidio li, nije ovako idete. Da nije ovako gotovi. Da. Dobit malo iznenađenje. I tako, ja sam tako izdelova. Htjela cijel dan da ti bude u iznenađenjima. Znaš? Ajde. Mislim, to su sitničice, ali znam da će ti značiti. Voliš to. A meni sve znači. Moje omiljena. Moje omiljena je zakasni u školu, šalim se. Spremna si? Naravno. Dobro. Uvijek sam spremna. Za rođendan sam najviše. Dobro, može jedna fotografija. Može. Dok mati ima je da telefon. Ima, polako to može kupi. Izgosti. E, sad smo stavili tako, neće ništa ti da ispadne. Ajde, lijepo se prevedi u školi. Da. Vidimo se kad se vratiš iz škole. Ćao. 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 Upali svetlo. Ćao. Ej, ispade ti mašla. Ćao.
Evo, spremili smo torticu. Ovo je sada u krugu porodice da duva svećicu, a kasnije pravi za drugare i dolaze Maša i Uroš. Divan dan, divan dan, našoj Kikici rođen dan. Ajde, ajde. Ajde, šampanja. Tako, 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 tako. Lako je, lako je, lako. Ajde. Za malo smo luster slomili. Živeli ljubavi, živeli! Ali to nije kraj iznenađenjima. Za malo mi je. Kako znaš? Pa mama mi rekla da će imati u toku dana još neki. Šta ti rekla mama kad nema ništa? Nema. Pogledajte, praza, druga ruka. Misliš da ima nešto u drugoj ruci? A da li je to za tebe? Za šta je za to? O, neki, neki konjić i rogonjić. Šta je to? Ija! Ti nije za to! Imaš još? Imaš još nešto? Pa šta ti je to? E, to je! Inače, za sve koji ne znaju, ovo su puska flomasteri. Lako se nanose, brzo se suše i ne vide se prilazi kad se boji. Kada jednom probate ove flomastere, zaboravit ćete na obične. Sa ovim flomasterima je umetnost bojiti. I sada čekamo Mašu i Uroša svakog časa da stignu. Da te vidim kakva si. Evo. O, neki novi styling, da. Neki crop top. Da. Voliš li da? Obožavam. Srećan ti, osmi rođendan, želimo da si zdrava i srećna do kraja života, želi ti Uroš, Maša, Stefanija i tata. Maša, Stefanija i tata. Ajde da vidimo. Ja, tečka snimaju. Ajde. O, zna da kada ti izgubila, da, nema, zna da ti valila, pa nema da ima. Sad to ti kom treba sa slančitom, prašno put bila s Martom. Jesi. Čekaj, na, ano, na ruskom je to. Na ruskom je to, vidiš. Hajde, kupi to na ruskom. Gledaj. Ovo je slika koja se pravi uz pomoć sitnih tačkica perlica. Svaka tačkica ima svoju oznaku. Moramo da radimo. Ija, što je dobro. Ja, stavljaš na svak. Ja, iglice stavljaš, bravo. Ovo je prostor gdje je Filipa slavila rođendan. Pogledajte kako je lepo. Hajde da vidite šta sve ovdje ima. Prostor za najmlađe sa peskom. Školice i razne druge igre koje su nacrtane na stazi.
teren za odbojku, zatim teren za mali fudbal. Sa desne strane je poligon koji se sastoji iz mnogo prepreka. Na ovom poligonu se odigralo fenomenalno takmičenje na Filipinom rođendanu. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time for the pain. Ovo takmičenje ćete moći da vidite u posebnom videu koji smo vam spremili i koji će biti emitovan odmah posle ovog videa, verovatno sutra ili preko sutra. Gosti su polako počeli da dolaze. Gde su gosti dolazili po svoje piće. Bilo je gustih sokova, gaziranih sokova, svega, po želji. Neki su među vremenu vežbali za takmičenje koje se spremalo. Dečaci su igrali, naravno, fudbal. Neko je uživao u ljuljanju, neko glumio Spajdermena, a neko tražio školjke u pesmu. Došao je red na tortu. Filipa obožava da igra toka boka igricu, pa je takvu tortu i želela. A, za Mate, a tu tebi da čitaš. Šta će meni ovo? Šta će meni ovo? Je bio jedan poseban dan, pun radosti i ljubavi. U sljedećem videu možete da vidite takmičenje, a video će se zvati Survivor igre na Filipinom rođendanu. Bilo je veoma uzbudljivo, vidjet ćete i sami.